Kada bi život bio lakši, ne bi bio ovako težak, jer ako je težak, onda će da samo koji su najjači da izađu na površinu kao pobednici, a ovi koji nisu izdržali, oni će izgubiti bitku i borbu sa životom i stalno će govoriti kako su drugi krivi i vređati druge jer ništa nisu uradili, a one koje je radio, on je gledao samo svoja posla i radio, nikomu nije verovao i kad je uspeo, oni su svi rekli kako, eto, radom. A ovaj ljubomora na njega što on radom svojim stvara, a i ništa nije radio i sad je na kraju ono video da od toga nema ništa, da gledaš druge, ali kasno. A ovaj celo vreme je radio i gledao svoje.